veliki put za sam ljudi uvodim ušće, danas ćemo da igramo Sampa na sklarini. U današnjem videu kao su Filipu naslipa, braću moja, ćemo da prankamo malo admine. Znači, prankat ćemo našu braću admine, pa ćemo vidjeti da li ću ja dobiti sad ban u ovom videu ili neću ništa dobiti u ovom videu. Idemo na F-chat napisati pozdravite YouTube kanal Voša. Da imamo čeliko pozdraviti YouTube-ove moje braći. Ejde vam ponovno, ajde braću. Pozdravite YouTube, eto veliki pozdrav za Borisa sa... pozdrav za ovog lika kojim ime ne mogu izgovorit. Nema šanse, njemu niko ne može ime izgovorit. Sad ćemo ovako, sjedamo na naš Tomos, odnosno nije naš, jes od organizacije, ali nema veze, to ćemo smatrat kao onak, znate braćo moje. Evo pozdrav za stranicu Dnevna doza robijaša, eto veliki pozdrav za tu stranicu. Vidimo šta hoće Anes Leanux. Šta hoće ovaj kralj? Reci. Da vidimo, koliko kuća ne prodajem. Ne prodajem kuću, znači kuća je najbolja kuća na serveru. Može test, nisam lider. Nisam lider, tako da ne može test zato što nisam lider, logično. Kaže brat može test, a ja nisam ni lider, znači obavezno subscribeujte se na kanal. Lajkujte ovaj video, idemo do 1000 subscribera, a u slučaju se izašu. Znači, sad smo na negdje oko 690 subscribera. Hoću, znači kad ovaj video izađe, hoću da bude 700 subscribera, eto. Tu mi je, znači, možemo mi to doti 700 subscribera, braću moja. A na 1000 subscribera su 2 giveaway, na Skillarini 50 miliona i na Zargaming 50 miliona, braću. Tako da, opalite subscribe dugme. Evo ovako. Ja imam 95 milijuna u banci i 848 grama zlata. Znači ovo sve ovo zlato koje sam ja dobio od ovih klipova što snimam, ja to postavim na forum i onda dobijem. Znate, ono moje braće. Evo ovako idemo sad. Report Vosa admin do mene. Evo ovako, prvo ćemo sad ćemo adminima reći da koristim cheat, koji bi mogli reći cheat. Ajde rećemo da prvo za AIM, ajde, ne za VH ćemo zapravo reći, rećemo da sam uključio nešta i sad vidim igrače kroz i da ne zna da isključim. E, može pomoć. Brate moj, ja sam skinuo pomagalo za GTA sa zove se nešto VH.cs. E da imamo sad. I sad vidim igrače kroz zid, ne znam da isključim tu. Kako da isključim? E da imamo će li se brat, znači prim, dalje brate moj prim se. Veliki pozdrav za pazarca brata, samo izbriš tu. Kako? Ne znam gdje sam ga spakovu. Ubago mi se GTA, vidim igrače kroz zid. WTF, kaže vjerovatno. Nemam sleo, nisam skido nikakav sleo. Samo mi je drug dao da skinem taj neki VH. A šta je tu, da li je tu dozvoljeno? Da li dajmo, da li je tu dozvoljeno? Dajmo, je li dozvoljeno tu? Nije dozvoljeno naravno, a šta je tu? A šta je tu, da vidimo. Dajmo, a šta je tu? Hoće li nam brat reći šta je tu? Evo veliki pazarca brata. Vidiš drugi igrače. Pa, zašto to služi? Pa zašto to služi? Ti imaš da će brat reći. Ajde brate moj, reci, odgovori. Pitao sam ga zašto to služi, da imaš šta će on sad odgovoriti. Zašto to služi? Zašto to služi? Ajde brate moj odgovori. Nisam vas ti ne razumijem su tu. Aha, u redu. E sad nećemo ništa reći da snimamo, pošto onaj... Sad ćemo da prankam opet nekog admina, sad ćemo zvati na pitaj. Pitaj, može do mene hitno je. Sad bi mogli za... Da pitam opet za VH ili za zašta? Aj opet ćemo za VH. Drug mi je dao neki fold, neki
neki dao neki link i rekao da je tu neko pomagalo za SAMP. Ja sam to skinuo, on mi je tu bacio i sad imam bug. Vidim igrače kroz zid, what the fuck. Vidimo sad, ću se pravi print. Znači, nešto piši VH, tako neka. Kaže, VH ti ubacio, vidimo brate, jel se primio? Sada je brate moj, jel se primio, snimamo već 7,5 minuta. Kaže, VH ti ubacio, ajde brate moj, odgovor nešto. A šta je tu? Vidim sve igrače, what the fuck? Neću da brišim guta, brate, ja ga i vas kinu. Ja, vidim šta će sve odgovoriti, znači... znači, ajde brate moj odgovori. Ajde, šta ćemo sad napisat, ne znam. A zašta to služi? Jel to nećemo sad napisat, jel to dozvoljeno? Pošto je rekord da je nedozvoljeno, ja ga pitan jel to dozvoljeno. Jel to dozvoljeno? Evo, znači, zašta to služi, brate moj? To ti služi da vidiš sve igrače, pa... A što je nedozvoljeno? Nema ništa tu loše. Nema ništa tu loše, brate moj, ajde da imamo. Što je to nedozvoljeno? Ja se ovdje ponašam, isto neki početnik, ja njega pitam ono pitanje. Glupa pitanja, bukvalno. Pa zato što ti daje prednost na drugim igračima, će gledano. Kakvu prednost? Kralju. Ovo meni otežava jer ne znam ovo isključiti. Ne daje mi nikakvu prednost. Dimo, znači u prošlom smo videu prenkali, odnosno nije prošlom videu, nego u prvom videu smo prenkali igrača da koristimo cheat za tune. To je bilo na Zari. Pa daje ti prednost, vidi ko se aktivne, vidim da si u DM. Da, ubacio me drug. Taj isti drug što mi je ovu dao. Dimo, brate, šta će sad reći, znači sad smo se izvukli. Hoće li pitati koji drug? Pa sad reci tom drugi da ti izbaci tu. Ma nema ga. Otišao neki. Nemo sad šta će reći. Ajde brate moje, znači ovo je već drugi put kako prankam onog drugog admina. Znači ono smo prankali. Kaže, čim se vrati recimo dobit će ti sad. Aha, hvala. Aj, pozdrav. E tu je veliki pa za nerka, sad bi mogli opet da prankamo. Ali zašto bi sad mogli prankat, sad javno nećemo za VH da prankamo, više to je već glupo. Mogli bi prankat. Joj, zašto bi mogli prankat, ovaj brat prodaje 1000 svako insta za 335 milijuna. Au, kralj si ti, majke moje. E zašto bi sad mogli mi prankat, da se ja malo prisjetim. Za AIM, to mi je glupo da prankam za AIM, ono, nemam tu ništa da pišem, šta ću pisat, majke. Za novac, onaj, ni to je glupo, nigdje veze, to je ispurano, bukvalno svi to radi. Ne znam više stvarno zašto bi mogli prankat. Za flyhack, to je već glupo, ono, isto. Izvinite sad što se nisam organizovao, obratit ću zato što sam bukvalno sad učio. Ima, znači, prebukiran sam sa školu, znači, bože, učio sam i... Onaj, sad sam rekao da snimim klip, da ne bude da ne izbacim klip, evo braću, snimio sam klip. Ali, šta ćemo sad da ga pitamo, to je problem, šta ćemo, mislim, koji ćemo cheat mi reći sad, VH smo već ono, na dva admina. Ono, upotrijebili, to je malo već glupo, AIM je, ono, nigdje bez i to AIM, nemam ja argumenta sad da pišem za AIM. Mogli bi zašto? Za TuneHack smo u prvom dijelu, znači, govorili, znači obavezno pogledati taj video, braćo. Za novac, to je već ono isfurantno, svi će znat ono da za novac onaj, svi će ono znat taj prank, au, dobro, nisam spao s motora.
Ne znam stvarno, braćo, mogu bi, zašto bi mogu? Et ne znam, fly hack, mogu bi tu. Ajmo, idemo fly hack. Fly hack, pitaj. Admin do mene. Nema. Imam problem, kralj. Nema koji, samo da se Crnogorac ne porta, molim te. Nemoj se Crnogorac portat, majke mi. Majke ti. Pogledaj od govor. Razlog, zašto razlog, brate moj, pa portaj se do mene. Joj, report vusa enemy do mene, hitno je. A enemy majkit se portaj. Ako se mogne porta kralj, znači hitno je da se porta, nemoj mi govorit razlog, brate moj, nema ovdje razloga. Ja snimam već oko 12 minuta, ja ću ono isjeći pa na video da se ono, da se ne zezamo. Nema ovaj brat, ovi admini sve kuliraju, nema hljeba od njih, znači oni nije boli briga, evo ja sam reportu, sad niko ništa ovdje ne radi, majke moji. Znači, nigdje veze, stvarno mi ovo, nigdje veze, šta ja sad radim, et ne mogu postavljati pitaj, ne mogu report, zato što oni ništa ne, sad sam reportu i pitaj, niko ništa nije došao, daj molim te, pa gdje je tu fura. Izgleda da ćemo mi završiti ovaj video ovdje, znači braćo, obavezno mi pišite predloge za klipove u komentar, zato što ponestane mi predloga, odnosno ideja za klipove. I ako mi nestane ideja, onda nema daily upload, ako nema daily uploada, nema klipova, ako nema klipova, nema 1000 subscribera, znate. Tako da obavezno mi pišite u komentare onaj, ono ideje, predloge za klipove neke. Evo sad smo snimili prank nad adminima, sad, znači obavezno napišite neku dolu ideju, odnosno prijedlog. To je isti, pišite ideje, predloge, pišite šta hoćete. Znači, lajkujte video, subscribeujte se na kanal, 10 subscribera fali do 700. Tako da idemo do ti 700, znači do sutra hoću da bude 700 subscribera. Zato što daily upload svaki dan grmimo. Znači ima preko 10 dana daily upload hita. Tako da obavezno lajkujte video, subscribeujte se na kanal, braćo moja. Ja vas volim, vi stay tuned, braćo moja, road to 1000 subscribera i to je to. Volim vas, braćo. To je to, korona bro, rip, znači rip, to je to, vidimo se braćo moja, volim vas.